veče. Prošao je, kažu mnogi po osjećaju, najduži mesec u godini. Možda zato što je prvi. Počeo je drugi koji je uvek najkraći po broju kalendarskih dana. Pratite prvo februarsko izdanje Hronike okruga na dlanu. Ovo su vesti dana. Konstitutivna sednica novog saziva Gradske skupštine 7. februara. Povećan broj zahteva u oblasti socijalne zaštite starijih. Košarkaški klub Pirot dočekuje beogradski Beko. Danas nestabilno vreme, mestimično kiša, pljuskovi i grmljavina, popodne razvedravanje. I u vreme i u nevreme, Dunav Kasko osiguranje. Konstitutivna sednica novog saziva Pirotske skupštine zakazana je za 7. februar. Pred budućim odbornicima bit će i prve odluke. Na osnovu odredbi Zakona o lokalnoj samoupravi, odluke o raspuštanju Skupštine i odluke Vlade Srbije o uspostavljanju privremenog organa i poslovnika, predsedavajući ovog tela sazvao je konstitutivnu sednicu Gradske skupštine grada Pirota za 7. februar. Prvo će se razmatrati izveštaj izborne komisije grada Pirota o izborima koji su sprovedeni 17. decembra 2023. godine. Nakon toga će uslediti izbor verifikacionog odbora, onda izveštaj verifikacionog odbora. Posle toga će se verifikovati mandati novim, odnosno potvrditi mandati novim odbornicima. Onda će uslediti izbor predsednika Skupštine, izbor zamenika predsednika Skupštine i postavljanje sekretara Skupštine. I verovatno će poslednja tačka na dnevnom redu biti imenovanje i razrešenje. Izbor izvršnih organa je isključivo u nadležnosti skupštinske većine. Na pitanje da li očekuje da odbornici opozicije prisustvuju sednici, Colić kaže da je to isključivo njihova odluka i da se razgovaralo sa svima, osim sa jednom političkom grupacijom. Pa svrha izbora jeste potvrđivanje mandata i rad odbornika, jel tako, u svrhu napretka i života ovog grada. Mislim da su se oni zato i kandidovali. Bilo bi čudno da ne prisustvuju toj sednici i ostalim sednicama. Međutim, niko ne može njih da natera da oni budu prisutni. To je, sa druge strane, u domenu njihove odluke. Ne ulazimo s njim u bilo kakav razgovor i bilo kakav dogovor. Sa ostalima se razgovaralo. Rezultat tih razgovora ćete videti uskoro. Mogu samo za sada reći da su razgovori protekli u veoma korektnom i konstruktivnom tonu. Posle konstitutivne biće održana i sednica najverovatnije početkom marta na kojoj će odbornici doneti odluku o rebalansu budžeta, dodaje Colić. Popularni rebalans, to će se sigurno desiti. Da li će se desiti krajem februara ili početkom ili sredinom marta, to je opet odluka neke većine koja je stvorena i koja će se uspostaviti na ovoj sednici, ali kažem da idemo korak po korak, definitivno će biti potrebno da se donese odluka o izmenama i dopunama odluke o budžetu kako bi grad mogao da nastavi normalno da funkcioniše. Srpska napredna stranka u lokalnom parlamentu ima apsolutnu većinu i 29 odbornika. Pirot protiv nasilja 20, Socijalistička partija Srbije 5 i Koalicija POKS Zavetnici 2 odbornika. Konstitutivna sednica počinje u 10 sati uz direktan prenos na televiziji Pirot. Januarski računi za grejanje korisnicima poslovnog i stambenog prostora koji plaćaju po tarifnom sistemu biće umanjeni za 5%, odlučio je Nadzorni odbor Pirotske toplane. Odluka je obrazlažu doneta zbog produženog rada kotlarnice Senjak tokom hladnijih dana kada je toplana grejala duže s manjenim kapacitetom. Sve dodatne informacije mogu da se dobiju u poslovnim prostorijama Gradske toplane Pirot ili na mail toplana.pirot@toplanapi.rs, obaveštavaju iz ovog preduzeća. A u Centru za socijalni rad u Pirotu uveliko rade na prikupljanju podataka za izveštaj za potrebe Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. U odnosu na januar prošle godine povećan je broj zahteva u oblasti socijalne zaštite starijih. Plan i program rada Centra za socijalni rad usvojen je na poslednjoj sednici privremenog organa upravljanja grada Pirota u toku izrade izveštaja za potrebe Republičkog zavoda za socijalnu zaštitu. Podaci su interesantni. Mi primećujemo da
u januaru mesecu smo imali u odnosu na prethodnu godinu, na početak prethodne godine, povećan broj zahteva i u delu, znači, zaštite starijih i negde što se tiče porodičnog nasilja. To je ono što nam je malo onako upalo u oči. A ostalo, kažem, kada sistematizujemo podatke, ali negde, kažem, edukativnom analizom vidimo da u delu novčane socijalne pomoći nema povećanja. To je nešto što je dobro. U delu jednokratnih novčanih pomoći jeste januar mesec gde i dalje nastavljamo sa pomoći podrškom u smislu finansijske pomoći, jednokratne pomoći i za dodelu ogreva i za naročito lekova, a to je bilo aktuelno tokom protekle godine. U Pirotu, kao i u drugim gradovima u Srbiji, sve je negativnija starosna struktura stanovništva. Jednom rečju, kao društvo starimo. Udeo u sistemu socijalne zaštite starih lica jeste negde oko 15%. Centar socijalni rad imao 713 lica ostarelih korisnika koji su bili na evidenciji centra. To su podaci za 2022. U 2023. već imamo 1152 korisnika koja su iz kategorije starih lica koje su na evidenciji Centra za socijalni rad. Dominantna usluga u ovoj oblasti je smeštaj u domove za stare, a jedna od alternativnih usluga – porodični smeštaj za odrasle. Mi smo u 2023. godini imali 105 zahteva, odnosno 105 korisnika koji su bili na smeštaju u ustanovu socijalne zaštite. Imali smo 29 lica na porodičnom smeštaju za starije i za odrasle i, kažem, u protekloj godini negde smo bili skoncentrisani da taj porodični smeštaj za starije koristimo kao uslugu. Na listi čekanja za domove za stare je 15 lica. Centar za socijalni rad će zato pokušati da radi preventivno i da pojača usluge kao što su porodični smeštaj za odrasle, gerontodomaćice i slično, i to uz podršku lokalne samouprave i resornog ministarstva. U nastavku hronike govorimo o temama iz oblasti obrazovanja. Koleginica Ana Filipović-Gogić razgovarala je sa profesorkom Bojanom Nikolić sa Odseka Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu. U Akademiji tehničko-vaspitačkih strukovnih studija uvek ima aktuelnosti. Ono što je aktuelno je sa sigurnošću i radna godina koja odmiče. Studenti to najbolje znaju, ali naravno njihovi mentori, njihovi profesori. U ovoj temi i o ostalim aktuelnostima iz ove škole, visokoobrazovne ustanove, razgovaramo sa Bojanom Nikolić, profesorkom. Neću napominjati kojih predmeta. Bojana, hvala vam na prilici da malo popričamo. Jeste hladno, iskoristili smo, da kažemo, ove polako naznake proleća, da pričamo o onome što je aktualno u ovom trenutku. Taj dualni model obrazovanja je sve aktuelniji i u srednjoškolskom nivou obrazovanja, ali i kod vas. Da krenemo upravo od ove teme. Da vam se najpre zahvalim na tako lepom uvodu i na toj vašoj lepoj navici da uvek dođete kod nas u školu i uvek propratite i lepo interpretirate to što se dešava. Govorili smo o dualnom, to je nešto što je najaktuelnije. Dakle, pre dva dana smo objavili konkurs za dva studenta za smer poslovni informacioni sistemi koji će svoje učenje kroz rad obavljati u kompaniji Tigar sa kojom imamo odličnu saradnju, i ovaj raspisani konkurs takođe potvrđuje da imamo za saradnike jednu od vodećih firmi, jel tako, na teritoriji cele Srbije, i ta povratna informacija koju imamo od mentora, od ljudi koji prate njihov rad, je pozitivna, tako da je to još jedan dokaz da smo na pravom putu i nadam se da ćemo u budućnosti moći i više studenata da školujemo po ovom modelu. Od ostalih aktuelnosti, ja rekoh, onaj da kažemo, osnovni delokrug rada, to je već nešto što je tekuće, ali koliko je značajno negde uključivati se možda i u neke projekte, to vi ćete napomenuti, koliko je bitno negde da izađete i da lokalnoj zajednici prezentujete ono što radite.
Pa imaćemo priliku uskoro i za to. Dakle, već u martu mesecu u okviru projekta koji u stvari podrazumeva realizaciju festivala dečeg dramskog stvaralaštva, imaćemo jednu predstavu, Mala princeza. Dramski klub naše škole uveliko radi na dramatizaciji teksta, na kostimima, na scenografiji, tako da će to biti još jedan lep povod da se vidimo. Dakle, taj uvod, odnosno tu neku prezentaciju i promociju festivala podržavaju dve predstave, naša i preškolske ustanove iz Dimitrovgrada. Oni će takođe spremiti nešto. Šta biste još izdvojili, ili postoje još nešto što je aktuelno iz tog domena? Trenutno nam je ispitni rok u školi, spremamo se da krenemo u promociju. Promociju obavljamo po gradovima koji su nam bliski i malo dalji, da se nekako za naša škola ima veliki ugled i svi zaposleni najpre primaju studente koji su završili našu školu, prepoznajemo se po kvalitetu, na tome se trudimo da i dalje radimo. Šta bih još mogla da kažem, na čemu još radimo? Da, imali smo jedno interesantno savjetovanje povodom godina uzleta koje je okupilo sve visokoškolske ustanove u Srbiji, gde smo dobili neke preporuke za rad koje se tiču uvođenja nekih novina u nastavu da bi se jednostavno ispratio taj nacionalni program. To su bili skupovi u Vrnjačkoj banji i u Jagodini, naši profesori su išli. Od ministarstva smo i dobili jednu interaktivnu tablu i štampač kao podršku tim nekim savremenim vidovima nastave koji sve više uzimaju maha. I koliko i kako u stvari studenti reaguju na u stvari tu taj oblik rada? Čini se da aktivno učenje je sve zastupljenije i tu se u stvari najviše i nauči, najviše znanja budući vaspitači, a to spomenućemo i novi smer, prime i mogu da ga vrlo brzo primene. Mi jesmo strukovna škola, dakle, bavimo se praktičnim aktivnostima najviše. Dakle, studenti odavde treba da ponesu praktična znanja, pored teorije, naravno da je teorija zastupljena u nastavi i mora da bude po svim akreditacijama, ali se trudimo da ih nekako praktično osposobimo za rad. Dakle, da ta škola bude deo života i deo buduće profesije. To nam je nekako osnovna premisa. Pomenula sam akreditaciju i tu smo i na tom polju se trudimo da ne zaostajemo. Pripremamo akreditaciju za jaslenog vaspitača, tako da će to biti aktuelno, ja pretpostavljam, u sledećem upisnom roku, dakle već u junu, nadam se da ćemo imati broj studenata koji će moći da upiše i smer jasleni vaspitač. Koliko je kompleksna ta procedura? To je, da kažemo, manje zabavan deo posla, ili tako? Već smo se uigrali, imamo uigran tim koji vredno radi, jeste onako ogromna dokumentacija koja ne dotiče samo te obrazovne neke ciljeve i ishode, već i dosta nekih pravnih akata, ali opet imamo i pravnu službu koja fantastično funkcioniše, tako da smo usaglašeni u svemu, znamo kako. U početku nam jeste bilo naporno, ali čovek uđe u problematiku i nekako savlada, mada uvek ubace nešto novo. Dakle, svaki ciklus akreditacije je, čini mi se, zahtevniji i teži, ali to je naš posao, to moramo da radimo. Hvala vam na ovim informacijama i vidimo se vrlo brzo sa nekim novim. Eto, sa sigurnošću kada bude ova lepa predstava u martu, ali tako, zaintrigirali ste nas naslovom. Hvala vam puno. Da, ovo su bile najnovije informacije iz Akademije tehničko-vaspitačkih strukovnih studija u Pirotu, jedine visokoobrazovne ustanove u našem gradu koja zaista prati sve novine u modernom obrazovanju. Deca predškolskog uzrasta najbolje uče kroz primer, istražujući. Našu medijsku kuću danas su posetili mališani srednje grupe Sunce iz vrtića Lane. Oni su istraživali šta je to televizija, čime se bave novinari, snimatelji, montažeri. Poseta je realizovana u sklopu projekta Reci šta radiš. Deca koja pohađaju predškolsku ustanovu zajedno sa svojim vaspitačima neretko i van svojih vrtića uče, istražuju i tako upoznaju svet koji ih okružuje. U okviru projekta Reci šta radiš, koji realizuje srednja grupa dece Sunce vrtića Lane sa svojim vaspitačima Jasminom Pešić i Silvanom Mladenović, posetila je televiziju Pirot. Cilj projekta je upoznati decu sa zanimanjima roditelja. U dosadašnjoj realizaciji projekta ova vesela, mala i znatiželjna družina upoznala se sa zanimanjima prodavac, bibliotekar, vaspitač, saznali šta radi slikar, a ovoga puta istraživali su sve segmente rada jedne televizijske kuće, od prikupljanja podataka za vesti, snimanja, rada u studiju do montaže. Iako govorljivi, ipak su bili malo stidljivi pred kamerama. Reci mi prvo, kako se zoveš, Pile? Kalina. Kalina, prezime? Manić. Manić, gde si ti danas došla? Kako se zove ovo? Gde smo mi danas? Gde ste vi?
Je li ovo televizija? Jesi bila nekad u nekoj televiziji? Ne. Ne. I kako ti se sviđa? Šta ti se najviše dopalo? Je li ovdje gdje se čitaju vesti? Da. Tu? To je studio. Šta ti se najviše dopalo? Ovam. Ovde? Je li bi ti voljela da budeš novinarka kad porasteš? Da? Da. Voljela bi? Da, voljela bi. Je li ozbiljno ovdje kod nas ili neozbiljno? Kako je? Je li veselo? Sviđa ti se? A imamo i balone. Videla sam. Videla si? Da ćemo vam da ponesem. Vaspitač Jasmina Pešić kaže za televiziju Pirot da ovaj projekat grupa realizuje u svesrdnu podršku roditelja. Projekat će trajati dok traje zainteresovanost dece, ističe Pešićeva. Grad u pustinji, Adela Faresa stiže u Pirotsku galeriju. Ova postavka slike i crteža mladog umetnika iz Beograda biće otvorena 9. februara u 19 sati. U sportskim minutima Hronike najpre o košarci. Košarkaši Pirota u 19. kolu druge muške lige Srbije igraju na domaćem terenu. U subotu dočekuju ekipu Beogradskog Beka. Košarkaši Pirota rutinski su odradili poslednje gostovanje u Vladičinom Hanu i sasvim očekivano zabeležili ubedljivu pobedu. Naredni protivnik mnogo ozbiljniji. U goste nam dolazi Beko, koji je dobio prvi susret u Beogradu sa 4 poena prednosti. Ekipa dolazi sa igračem Balmazovićem na čelu, koji je najbolji igrač po indeksu uspešnosti u ovoj ligi. Da kažem, do sada jedan izuzetno dobar igrač, sigurno da on nije jedini igrač u toj ekipi. Imaju još dosta dobrih igrača koji mogu da nam naprave probleme. Mi smo to sve iskautirali, već znamo kako ćemo da ih branimo i šta sve da radimo i trebamo da odemo na pobedu. Najbitnije što se u redove vraća Dimitrije Đorđević, koji nije odigrao zadnje 2 kola. Miloš Vukićević je počeo da trenira sa nama, tako da će uskoro i on da bude na terenu. Pitanje za trener u ovakvoj situaciji je da li striktno braniti MVP-a ligi ili posvetiti veću pažnju njegovim saigračima. Da Balmazović neće jedine koševe da daje na utakmici, tako da treba zaustaviti jedno i drugo. Komplikovano je jedno i drugo zaustaviti, da kažem, ali mislim da je to ipak ekipa Beka, ne ekipa Balmazovića, tako da trebamo mi njihovu ekipu da zaustavimo. Sigurno imamo i rešenje za Balmazovića, mi smo ga u prvom meču dobro čuvali, dao je neke trojke koje su na njemu specifične, da kažem, ali mi smo ipak tamo izgubili zbog naše malog slabijeg šutarskog večera, gde je bilo 3-26, tako da sad je vreme da vratimo u našem dvorištu sve ovo i da sa kamatom, što bi rekli. Pozvao bi publiku da dođe što većem broju, da nas podrže na ovom teškom domaćinstvu, da kažem, jedan od težih protivnika sigurno. Utakmica košarkaški klub Pirot Beko igra se u subotu od 18 sati u hali Kej uz direktan prenos na televiziji Pirot. A pre utakmice košarkaša u subotu u hali Kej kadetsko prvenstvo centralne Srbije u džudou. Borbe počinju u 10 sati. Učestvovaće više od 100 takmičara iz Pirotskog kluba Ipon 010, njih 5. Ovo takmičenje kvalifikaciono je za prvenstvo Srbije. Jedna servisna informacija na samom kraju današnjeg izdanja Hronike okruga. Iz elektrodistribucije Pirot navode da je u toku redovno održavanje deonice dalekovoda s ciljem unapređenja kvaliteta snabdevanja korisnika strujom, prevencije kvarova i pripreme mreže za predstojeću sezonu. Radova će sutra biti u Temskoj od 8 do 16 sati, navode iz distribucije. Zbog toga će u ovom periodu potrošači u ovom selu povremeno biti bez struje. Pratili ste Hroniku okruga za četvrtak 1. februar. Ostanite i dalje uz naš program. Prijatno večer.